Širom naše planete se obeležava Međunarodni praznik rada 1. maj. Građani u svetu koriste slobodne dane za izlet ili putovanje, ali nigde se u prirodi na otvorenom ne roštilja kao u našoj zemlji. Tako se uz miris roštilja glasnu muziku slavilo od ranih jutarnjih časova u Belegišu, poznatom već prvomajskom izletištu na obali Dunava. Fantastično, ima mnogo ljudi, svi su pozitivno raspoloženi i to je jako lepo. Poranili smo ranije da nađemo lepu lokaciju, deca su zadovoljna što je najbitnije. Spremam malo, kao što vidite, kobasice, roštilj. Mislim da je lepo za pravljenje roštilja i za boravak u prirodi. Ceo dan pijemo i jedemo i to je to. Uživamo! Bajkoviti predeo skoro pa netaknut čovekovom rukom svake godine mami veliki broj izletnika da provedu baš ovde svoje prvomajske praznike. A svakako se tome najviše raduju oni najmlađi. Ja bih ovo danas onako da kampujem. Da se igram i da vidim da li možemo nešto peca. Još ćemo roštiti. Međunarodni praznik rada obeležava se u znak sećanja na 1. maj 1886. godine, kada je u Čikagu s Sjedinjenim američkim državama više desetina hiljada radnika izašlo na ulice zahtevajući povoljnije uslove rada i doslednu primjenu osmočasovnog radnog vremena. Danas predstavlja dan kada se okupljaju porodica i prijatelji kako bi zajedno proveli kvalitetno vreme.